Mama mi je rekla da ću u životu imati ovakvih dana. Odrobijat ćeš 50 godina, ne osveo se ja, Schultz. Ej, pobeži zatvorenik! Brzo, brzo, brzo! Gde, u kom pravcu je otišao? Tamo preko severnog zida! Stoj ili pucam! Slagao, gospodin Schultz, bilo mi je drago! Ulazi! Ne znam da, šefe, kako to da si me zaključao napolje? Napolje? Unutra si! Nisam.